Zašto si prestao igraš šicu? Da igram? Šicu, košarku. A, košarku, šicu. Pa, znaš šta? Ja, šta je bilo? Da. Znam da si bio košarkaš i da si bio dobar. Da. By the way, od mojih gostiju tu bi mogao napraviti jedno 3-4 petorke. Ja ne mogu vjerati koliko ljudi u Srbiji je igralo ozbiljno košarku. Recimo, koji su tu bili Nemanja Milović. Pa onda, pazi, hrpa MMA boraca, Aleksandar Ilić, Bojan Veličković, tu su svi bili top košarkaši, ono, na rubu nekog profesionalizma, nečega. I evo, šta je kod tebe bilo? Da, pa znaš kako, ja sam ono, u jednom trenutku ta košarkaška liga SCG, ja sam onako bio jedan od istaknutijih talenata. Živeo sam taj život, trenirao 7-8 sati dnevno i stvarno nije me zanimalo ništa drugo. Ali onda kako su došle te seniorske godine, to su stvarno bile moje juniorske godine već u košarci, gdje ja jedna godina u prvom timu, druga godina u prvom timu, to je bio OKK Beograd, prva naša liga. Bio sam dobar, bio sam talentovan, ali nikako da dobijem tu neku šansu zato što eto, klub nema dovoljno para, pa se treneru drma stolica, pa neko mora da igra sin od ovog, od onog sponzora, od ovakvog, od onog. Ja sam tu i naučio kako stvari funkcionišu. Ja sam zadovoljan zbog toga i zahvalan sam na svemu tome. Ali eto, jednostavno, bilo je te 3 godine gdje ja jednostavno nisam dobio pravu šansu. I onda kao, dokle će ovo ovako? Ajde, idem ja da studiram, da se bavim drugim stvarima. Jer je to bilo 8 sati dnevno, sad ona saberi, od 16 sati koliko si budan, 8 sati si na terenu, još koliko ti treba da dođeš i odeš sa 3 lokacije u toku dana. Dakle, to je bio ceo dan, ono, jeo sam đubre od hrane, nisam znao kako ja se hranim, nisam imao dobre mentore da me usmere, ni u kom smislu, ni što se tiče hrane i svega drugog, znaš, da mi naprave neku putanju i jednostavno, eto, kako ja za sebe kažem, nisam na izgled imao dovoljno sreće. Opet sad kad pogledam, to je jedan srećan život, dosta sam naučio time, ali jednog leta samo sam rekao, to je to. Neću više, ne mogu. Ono, pojavile su se neke opcije koje su mi opet izgledale kao prethodne 3 godine. Rekao, izvinite ljudi, ali ovo... Koliko si imao, 19? Da, 19-20. I rekao, ovo meni ne izgleda. Je li ti to došlo ono prek noći ili si kuho? Ono? Da. Ne, ja sam takav, to je to. I sa ljudima i sa tim nekim važnim stvarima donesem odluku i idem dalje. To je to. Jesi se ikad okrenuo ono i razmislio ujebote ono? Ne, ja prvo sebi prodam priču, u svakom smislu. Ako sebi prodam priču, ja od tog trenutka krećem da pričam da je to najbolja moguća opcija i da druga ne postoji. E sad, da li postoji, da li ti misliš da postoji, to je tvoja stvar. To je individualno, naravno. A da, ali ja generalno, ako sam sebi prodao priču, mogu da je prodam i drugima. Normalno. I to sad radim na društvenim mrežama. U tom trenutku morao sam sebi da prodam priču da to jednostavno neće biti tako kako sam ja zamislio. Nisam uopšte bio spreman da igram sad neke niže lige i da se vučem tu kao, eto, kao neki osrednji košarkaš. To mi nije bio cilj. Osjećam od uvijek da imam nešto izuzetno u sebi i idemo dalje, znaš, to je šta to. Šta si igrao? Dva. Dvojku šutera sa 191. To je isto možda bio neki propust u tim seniorskim selekcijama, što možda nisam play, bio. Da, trebao sam biti play, što sam i mogao da igram, ali u jednom trenutku su me formirali na šutera. Zato što danas, realno sa 191, dobro, okej, okay, to si baš bez tenisica si 191. Da. Zato što se košarkaši mjeri u tenis. Znači ti bi realno bio tamo, znam da je Jordan bio 198, ali u biti bio 195 otprilike. Znači ti bi bio, kad se pisalo se 193-4. Negledano na papiru, ja jednostavno nisam bio tih karakteristika da mogu baš da igram poziciju 2, osim naravno u izuzetnom kvalitetu na koji sam ja i računao. Ja sam mislio da će to biti tako. A opet, razlog zašto nisam igrao i na poziciji 1 je opet zato što je možda nečiji ćale ili neko. Da. Naučio sam dosta u vezi toga, znaš, stvarno... Znači si kako stvari funkcionira u životu. Tako je. Danas kada dođem u priliku da opet budem, nazovi, pošten, ja samo gledam kako stvari funkcionišu i onda na osnovu toga odlučim. Ok, ako si pošten, onda ćeš da izvisiš za ovo. Da li ćeš da budeš pošten u ovoj situaciji ili ćeš da funkcionišeš kako stvari funkcionišu? Mislim samo da ti otvara jednu dimenziju, naravno. Nisam za to da ne treba biti pošten, nisam za to da sve treba raditi na kombinaciju, ali opet jesam za to da treba misliti svojom glavom. Gle, trebaš biti realan i znat koje su ti opcije u životu. I ako se nekad budeš prepošten, zapravo onda nisi prepošten, nego si preglup i naivan. Jer osnovno je da shvaćaš kako funkcioniraju stvari i da ne budeš budala. Da ne budeš ograničen tako u stvari. Da, to je da, pravi to. Izraz. Da, baš, da, da. Da, još bolje, da. Jel ti fali košarka u smislu da igraš sam za sebe nekad? Jako slabo.
Crossfit mi je totalno popunio to mesto u životu. Pričali smo malo pre o crossfitu i on zahteva isto... Kad si zadnji put igrao? Ne znam, prošle godine je bila neka humanitarna utakmica na Kalemegdanu. I dalje me šut, na primjer, nije napustio. To nešto u driblingu jeste, ali... Promjena pravca. Da, promjena pravca i rotacija u skoku, recimo, i to me jako muči, ali i dalje mogu da stanem na trojku i da šutnem sa nekom sigurnošću 10-7, 10-8.